Šta je fora s ovim prevozom? Glavni prevoz u gradovima su ove autorikše. U principu njih zaustaviš na ulici i kažeš im lokaciju, zapravo deo grada u koji ideš. I onda on odluči da li će da te vozi ili ne. Uglavnom treba da se uključi ovaj taksimetar, ali nekad oni daju svoju cenu pa se ti cenkaš. A još samo jedna priča što se tiče toga kakvi ljudi mogu biti ovde, pa će onda da bude možda malo jasnije zbog čega me neke stvari nerviraju. Evo, ja smo bili do grada pre neki dan. Sišli smo do sela da uzemo neke namirnice i tu je trebao da bude neki ovaj, kako se zove, bankomat. Međutim, bankomat ne radi. I mi ajde sednemo na bus jer su busevi krenuli. Odemo do drugog sela. Tamo valjda ima više bankomata, imaju jedan ili dva. Neće da da pare, bankomat radi, ali ne izbacuje keš. Ja kažem Maci, ajde sednemo mi u taksi, idemo do grada, već malo se promovamo. A njemu su se bile sjebale papuče. Puklo mu je papuča pa išao bos. Ne može dečko da ide bos. I uđemo u bus, zovem ja taksi i taksi krene, ta rikša, auto rikša. I to se desilo da nas je lik vozio do pola puta, trećina puta i kao stanem u auto, taj rikša ne radi. Mislim, znam ja da on fejkuje, neće, prosto neće ti ide dalje, jednostavno daleko mu je i onda se mora da se vraća i tako dalje. I on kaže, ne radi, ja rekao, dobro, odem i negde automat, nađem negde taj bankomat, dignem nešto para, vratim se i pitam koliko, on kaže 500 rupija. Ja kažem, brate, pa to je za celu vožnju, ti si nas vozio trećinu puta. I on tu nešto mumla, ja mrzim to grbavljenje, znači mrzim ljude koji se grbave za 10 dinara, 50 dinara. Brate, ako ćeš da lažeš, kradeš, kradi milion eura. Pa ću reći, ti si baja, šta mi se grbaviš za 10? Ako nemaš para, reci mi, kaži, brate, jel mogu da se, ajde, daj mi, treba mi para. Da je to rekao, treba mi tvojih 500 rupija da, ne znam, kupim ženi, ono donji veš. Ja ću reći, evo ti. Šta se krbaviš, brate, nisi me dovezo gde je trebalo, ne možeš dobiti punu cenu. I onda je on skonto da neće dobiti pare, kaže 200, i to je to. Da mu 200 rupija. I kaže on, čekaj, naručio ti novi taksi. Ja pitan, koliko para, kaže 500. Ja pogledam na aplikaciji 300, reko, brate, odjebi ono, ajde, naručit ću ja sebi taksi. I šta je sad bilo? Vraćamo se uveče i dođemo do ulaska u selo. Onako, uglavnom kiša pada uveče i mračno je, nema struje, malo neka svetiljka tu i tamo, nešto kaplje, gledamo što pre. A u tom selu sad inače su uzeli neku zgradu pa su bacili neku kao školjku, znači na zgradu su stavili kao da su sazidali novu zgradu, stvari to samo neka šminka, kako da kažem, stavili su samo fasadu, nešto kao slično u Srbiji, kao popravili smo vam zgradu, ono stvari samo fasada, a zgrada je ista, raspala. I tu se šetaju, vidim neka četvorica, već ja prepoznajem induse, ko je viši stalež, ko je drkađija, ko je ovakav, ko je onakav. Neka četiri lika, ono, znaš, ono, u svakom selu imaš tako nekog baju, on je sad neki baja, pa on tamo glavni u selu. I sad oni vide nas i dođu do nas. I ja izlazim iz rikše. I oni kreću da ispituju Acu, ko ste vi, odakle vi, la la la. Međutim, Aca baš ne razume najbolje induse, njihov engleski, a ne razumeju ni oni njega. I šta se onda desilo? Ja izlazim napolje, a oni kreću da pitaju vozača odakle smo došli i tako dalje. Ja izađem napolje i oni vide moju njušku i stanu tako njih četvoro ispred mene i kao pitaju oni mene kao ko si ti, gde ste vi, la la la. Mislim, šta ja ima kome da objašnjavam? Znači, jedino ko mene može da ispituje bilo gde, znači, jedino ko može da me ispituje bilo gde na svetu, ko sam, šta sam, je policija. Ona je legalna, mislim, iako nije svugde, ne bi trebalo da bude. Ali ajde, ako me zustavi policajac, ode pa pita odakle, pa ću mu ja ispričati. Ali tako neki lokalni drkaroši nek se nose. Jednostavno to je, jer ono će se uvući neku priču, onda će oni da demonstriraju, mislim, ko su, ja ne razumem prvo ko su oni, da su oni predstavili, rekli, mi smo odbor za čuvanje ovog sela, ili mi smo odbor za proveru, znači bilo šta, odbor stočara, svinjara i odgajitelja kukuruzne repe, šećerne repe i kukuruza,
ja bi razumeo da je tu neki autoritet. Ovako četvorica koji se šetaju po selu kao da su ga oni posejali pre 30 godina, meni to ne znači ništa, ja neću takvim ljudima pričam. Jer će sad, on će me i da demonstrira neku svoju moć, ja stvarno nemam vremena za to, ću se popnem gore. E, to me nervira kod ljudi, to nije samo ovde, toga ima svugde. Znači, to su ljudi koji ne gledaju svoja posla, ali kažem, to nije slučaj samo u Indiji, međutim, ovde vole. Oni se generalno boje belaca, međutim, ovo je selo, nas dvojica sami, znači, epak ne mogu ovde da oteram nekog u pizdu materinu, da mi ne bi kasnije celo selo, da me ne bi jurili na motorima i da moram da bežim ovde, mislim. Moram ja da budem oprezan, jer kažem, nas je samo dvojica ovde, a njih ima par hiljada. Evo nas u Bengaloru, došli smo u grad. Aci, kao što znate, su bile raspale sa one papuče. Ajde, odigraj taj ples kao malo pre. Galinka, galinka, galinka maja. Evo ga, bos, bos. Idemo do Bate. Bata je jedan odličan brend. Ja isto imam Batine papuče. Evo, da se videti, ovde samo da pređem ulicu, ti imaš prednost. A da, treba da nam špricnu na ruke. I onda da mere temperaturu. Mere temperaturu, čisti smo, nemamo za sada, ili nemamo virus, možda imamo neki drugi virus, ali ništa, ajde matori, nađi ovaj, odaberi, brate, šta ti treba. Bitcoin, number, number, mobile number. No mobile number, nothing, nothing. No, otherwise we can't give. Why? Why? First we'll see if we find the shoes. If I, if we require that number. If I don't find the shoes, I won't get it. I don't know, brate, check it in cene. So to će te prate. Okay, but if you don't find the shoes, then... No, no, that's why, before that we will get... Don't worry, if you find the shoes, I will give you the number. No, no, first one we have to give. You have to give them early. Ne znam, brate, ko je. Koliko su to? Ne znam. 1000 rupija, pa dobro, to je okay. Ne možeš daći ništa ispod toga. Po ovome deluje okej, brate. Pa da. Morat ćeš da daš DNK, da ti provere, da te pretraže, da vide da li si podoban, da li imaš neki virus, da li ovo, da li ono. Evo, Aca će prka svoj... Da bi kupio papuče. Da bi kupio papuče, moraš dati broj telefona, da odaš kako ti se mama zove, gde si začet, kako si začet i sva ta sranja, ovaj, koja će sad doći sa tim sranjem. Ali dobro, ajde. Znači, ja ci treba broj 44. Sad će da proba, našao je neke zelene šumarke. Ajde, probaj da imamo da ti to odgovara. Si mu dao telefon? Mu dajem, brate, telefon number, jer. Znači, broj telefona smo isto dali, sad će da provere, dali smo podobni i tako to. Evo, kupili smo papuče za Acu, nove, Aca je spreman, ima masku. Sad mogu peške za Srbiju. Ima papuče, sad možemo peške. Peške za Srbiju, idemo sada da jedemo nešto. Pogledat ćemo... Vidi, Aca. Gde? Nisam pobegao, pa dobro, tu živi, jebi ga. Evo mu ga repić, ne viri. Evo, za vreme korone su i stavili novi put. Opa, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, apa, indijski pacov. Gde si, brate, gde si? Pravi indijski štakor.